U ovom izlaganju govorit ću o takozvanoj trostrukoj poruci ili trostrukoj vesti, poznatoj kao trostrukoj anđelskoj vesti, to je onaj poznati tekst iz knjige Otkrivenje. I evo ja ću pročitati taj tekst. Jedno ćemo ga analizirati, popričati o njemu. Tekst je dakle zapisan u knjizi Otkrivenje, 14. poglavlje, od 6. stiha. Tekst kaže, i videh drugoga anđela. U knjizi Otkrivenje spominje se jedan anđel, o kojem ja neću govoriti, a onda se kaže ima jedan drugi anđel. Kaže, videh drugog anđela gde leti posred neba, koji imaše večno evanđelje, da objavi onima koji žive na zemlji i svakome plemenu, jeziku i kolenu i narodu. I govoreše velikim glasom. I sada, on govori tu takozvanu prvu vest. On iznosi tri poruke. Kao što kada Bog daje zapovesti na planini Sinaj, mi nigde u Bibliji nemamo 10 zapovesti, da se kaže. 10 Božih zapovesti. Postoji takozvani 10 Božih govora, Esera Diberot, 10 Božih govora. Ovde imamo tri govora. Tri govora koja Bog preko svog vesnika, preko svog anđela, govori ljudima. Prvi govor, odnosno prva vest ovog anđela kaže, znači on govori glasom velikim, i kaže, bojte se Boga i podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova i poklonite se onome koji je stvorio nebo i zemlju i more i izvore vodene. I onda ide drugi govor, jednog drugog anđela i kaže, i drugi anđel za njim ide govoreći, pade Vavilon velike, otrovnim vinom kurvarstva svojega napoji sve narode, i onda ide treći anđel, i treći anđel za njim ide govoreći glasom velikim, ko se god pokloni zveri i ikoni njezinoj, i primi žig na čelo svoje, na ruku svoju, i on će piti od vina gneva Božjega, koja je nepomešano utočena u čašu gneva njegova, i bit će uništen ognjem i sumporom pred anđelima svetim i pred jagnjetom. Dakle, ova trostruka anđelska vest, poruka trojice anđela, se sastoji dakle iz tri dela. Upravo se govori, bojite se Boga i podajte slavu onome koji je stvorio nebo i zemlju. U drugom se kaže, u drugoj vesti se kaže, pade Vavilon veliki. I u trećoj se kaže, ko primi žig na ruku svoje, na čelo svoje, on će imati velikih problema, zato što će pasti Bogu ruke, a apostol Pavle lepo kaže strašno upasti ruke Bogu živome. Zašto? Zato što je Bog pravedni sudija i on svakome daje po delima njegovim. Znači, kako je neko radio, ako se ne pokaje i ako ne prihvati Božju milost, on će biti osuđen i kažnjen po delima svojim. A vi znate da ljudi čine mnoga loše stvari i oni ljudi koji su se pokajali, kad bi analizirali svoj život, mogli bi da vide mnoge loše stvari kojima su povredili druge ljude, kojima su naneli štetu drugim ljudima i pravedno je da oni budu osuđeni i kažnjeni za to što su radili. Međutim, Bog je milostiv i onda on nudi opciju ljudima da oni mogu da se pokaju, a da on može da pokrije njihove grehe pod određenim uslovima. U svemiru postoji pravni sistem i Bog je pravno omogućio kako ljudi mogu da budu, kako mogu da budu pokriveni njihovi gresi, kako mogu njihovi gresi da budu plaćeni. I Bog je to pravno regulisao tako što je on lično došao na planetu Zemlju i platio za one ljudske grehe koje ljudi odbace. Za one grehe koje ljudi neće da odbace, on ne može da se nameće, dakle ljudi će sami da plate za svoje grehe, ako neće da ih odbace i za svoje bezakonje. I sada Bog u ovoj prvoj vesti preko ovog anđela poziva ljude da se okrenu njemu, da se obrate. Jer vidite, kada analiziramo biblijski tekst, vrlo je važno da znamo, da bismo mogli bolje da razumemo biblijsku poruku, jeste da je Bog od početka, kada je stvorio Adama i Evu,
govorio jednim jezikom sa ljudima. Mi kada čitamo biblijski tekst, možemo da vidimo kojim je jezikom Bog govorio sa ljudima. To je jezik koji mi danas zovemo hebrejski jezik. U početku se on možda nije zvao hebrejski jezik, ali je to bio taj jezik koji mi danas zovemo hebrejski jezik. Kako se on onda zvao, mi u ovom trenutku ne znamo, ali to nije bitno. To je jezik koji danas postoji i koji mi možemo danas da čitamo i možemo da razumemo šta je Bog želeo da kaže još dublje. Mi znamo da je Bog govorio hebrejskim jezikom sa Adamom i Evom, ili tim jezikom koji mi danas zovemo hebrejski. Naprimjer, kada čitamo prve tekstove Biblije, vidimo da je Bog stvorio čoveka, na hebrejskom se čovjeku kaže Iš, ili Adam, Adam postoji nekoliko imena, Adam znači čovjek od zemlje. Ono što se koristi kao ime za čoveka je Iš, a od njega je stvorio, kako piše u našem prevodu, čovečicu, i to je najbolji prevod, zato što žena se kaže Iša, Iš, Iša. Na hebrejskom to ima smisla. I jedino na hebrejskom ima smisla. Kada je Eva dobila sina Kaina, ona je rekla dobila sam sina od Gospoda i dala mu je ime Kain, jer reče dobila sam sina od Gospoda, Kaniti na hebrejskom. To opet ima smisla samo u hebrejskom jeziku. Kada gledate dalje tekst Biblije, vi vidite da jedino u hebrejskom jeziku ima smisao ono što je zapisano u Bibliji, sve do Vavilonske kule i kasnije. Ali zašto do Vavilonske kule? Pitanje koje se postavlja jeste kojim su jezikom ljudi govorili do Vavilonske kule. Bio je jedan jezik. Kada čitamo izveštaje na sumerskim pločicama, kada čitamo izveštaje mnogih drevnih naroda, vidimo u njihovoj tradiciji da je postao jedan jezik u istoriji, koji se, da je u početku postalo verovanju jednog Boga i da je postao jedan jezik. Naprimer, ako pogledate najstarije pisane dokumente, sumerske pločice, vidjet ćete u njima izveštaj koji govori da je prvo bio monoteizam, znači verovanje u jednog Boga, pa onda politeizam, verovanje u više Bogova. Znači jedan neznabožački spis, ne biblijski, dakle, spis, afirmativno potvrđeno o čemu Biblija govori. Dakle, taj jezik, hebrejski jezik, koji mi danas zovemo hebrejski jezik, taj, možemo da kažemo, božanski jezik ili Lešona Kodeš, sveti jezik, jeste jezik kojim se govorilo do Vavilonske kule. Posle Vavilonske kule, kada su jezici razdeljeni, ostala je jedna grupa ljudi koja je nastavila da govori tim jezikom. To je ona linija patrijarha od Sima ili Šema, od Nojevog sina, koja je išla dalje do Avrama. Zašto ja ovo govorim? Zato što je u analiziranju Božjeg plana spasenja važno da znamo neke stvari iz hebrejskog jezika da bismo bolje razumeli šta Bog želi da nam kaže, da bismo bolje razumeli Božju poruku. Na primjer, ono što je za nas važno u ovom trenutku, jeste da na hebrejskom jeziku, kada Bog govori, kada On kaže život, kada u Bibliji čitamo život, na hebrejskom se život kaže haim, a haim doslovno prevedeno na naš jezik znači dva života. Jer u hebrejskom jeziku postoji množina. Postoji muški i ženska množina. Mi kada čitamo u početku, kaže u početku stvori Bog nebo i zemlju. Bereshit bara Elohim. I sada tu je, kada malo znate samo hebrejski jezik, vi tu vidite nešto što je čudno. Kaže u početku stvori, znači glagol u jedini, ne kaže stvoriše, da je glagol u množini, nego u početku stvori, pa onda ime Elohim za Boga u množini. Doslovno ispada, u početku stvori bogovi. Ili u početku stvorio je bogovi. U našem jeziku to je rogobatno, to je neprihvatljivo. Međutim, u hebrejskom jeziku ovdje imate poruku, očiglednu poruku kad znate hebrejski jezik, da postoji jedan bog koji stvara, zato što je glavu u jednini, ali da taj bog je Elohim, on je množina. Znači, on u sebi ima nekoliko lica. Nastavak je im. Kad god vidite im u hebrejskom, znate da je množina. Međutim, pogledajte ovdje život. Ovdje imate nastavak im, ali imate jedan specifičan nastavak, koji se zove dual, haim. Kad vidite nastavak aim, to odmah znači dva. Zato imate u našem prevodu, u nekim prevodima se kaže Bog je stvorio nebesa, odnosno nebo. Šamajim, to odmah vidite da su dva neba.
Zato što je duo. I onda kada apostol Pavle kaže da je bio u duhu prenešen do trećeg neba, onda vi odmah shvatate o čemu se tu radi. Do kakvog trećeg neba? Znači, postoji nebo gde Bog prebiva. On je bio prenešen kod Boga. Ali pored tog Boga, pored tog neba gde Bog prebiva, postoje neba koje je Bog stvorio, nebesa, šamajim, dva neba. Zato imamo tri neba, dva koje je Bog stvorio i postoji nebo gde Bog prebiva. A sad pogledajte život, ili da se vratim na Elohim. Pazite, ime Bog, Elohim. To nije dual. Znači, Božje biće nema dva lica, nego ima više od dva. Koliko mi ne znamo u prvom tekstu Biblije. Kasnije kada čitamo Bibliju vidimo da Bog ima tri lica. Otac, Sin i Sveti Duh. Mi koristimo te termine Otac, Sin i Sveti Duh da bismo bolje objasnili i razumeli Božje biće. Znači, Elohim. Više nego dva. Kasnije vidimo, možda bude tri, pet, sedam, ali vidimo da je tri. Kada čitamo dalje biblijski tekst. Ali pa pogledajte ovde. Zašto je ovo bitno za ovu našu poruku vezano za trostruku anđelsku vest? Život se na hebrejskom kaže haim, što znači dva života. Vi kad kažete haim, to je duo. To svako ko malo zna hebrejski, odmah zna o čemu se radi. Kako to dva života? Kada znate hebrejski jezik osnove, vi odmah znate da vam je Bog dao dva života. Ali uslovno. Znači, jedan život dobijate odmah. A uslovno dobijate večni život, ako hoćete. Kada bi to ljudi danas znali, kada bi ljudi to danas znali, onda ne biste imali na sahranama da ljudi plaču i uzvikuju one izjave kada kažu ne mogu da verujem da te više nikada neću vidjeti. Ljudi bi znali da postoji još jedan život, da Bog nudi još jedan život. E sad vidite, ovaj prvi život koji mi dobijemo, znači mi imamo dva života data od Boga, uslovno, jedan dobijamo odmah. Za njega se ne pitamo da li hoćemo ili nećemo. Znači, nam je taj prvi život dat, ali to nije kompletan život, znate. Kompletan život je večni život. Kada ovaj život spojite sa večnim životom, to je onda haim, to je onda život. Mi sad živimo, hajde da kažemo, to nije pola života, ali mi živimo samo jednu mrvicu života. Nama se nudi jedan mnogo lepši život, jedan mnogo veći život. Nije bilo potrebno da čovek isproba taj prvi život. Čovjek je mogao da žive večni život, da se nije probunio protiv Boga. I sada Bog kaže, ljudi, vi imate, ja sam dao dva života. Ovaj život koji sada živite treba da bude pokazatelj da li ste vi zainteresovani za večni život. Da vidimo vi kako vi živite ovaj život. Da li ste vi zaista zainteresovani da živite sami? Bog neće nikog da prisiljava da živi sa njima, tako? I sada Bog tu poruku iznosi u prvoj anđelskoj veći. On kaže, bojite se Boga i podajte slavu onome koji stvorio. Danas postoje mnogi bogovi u ovome svetu, kao što znate. I postojali su u istoriji. Međutim, postoji samo jedan Bog koji je stvoritelj. Vi nećete vidjeti u nijednoj mitologiji ili u savremenim religijskim sistemima da je Bog stvoritelj. Postoji su razni bogovi koji su se tukli, koji rade ovo, koji rade ono, ti paganske zaboravke. Ali postoji samo jedan Bog koji je stvoritelj. Koji je stvorio nebo, zemlju, mora, izvore, vodne itd. Dajte slavu Bogu. Sa šta ovo znači? Bojite se Boga i podajte slavu onome koji je stvorio. Nebo i zemlju i tako dalje. Nebo i zemlju i mora, izvore, vode. Vi kad ovde vidite nebo koji je stvorio nebo, zemlju, mora, izvore, vode, vidite tačno opis stvaranja. Vi imate ovde tačno opis zapovesti o šabatu. Prazniku koji je Bog uspostavio kao uspomenu na stvaranje. Šabat, neki ga zovu subot. Pravilno je šabat. Jer šabat potiče, ne zna se tačno kako je nastala reč šabat, ali se zna vrlo precizno, zato što šabat potiče od hebrejskog broja 7, ševa, pa od ševa je vrlo moguće nastalo šabat, ševa znači 7,
A moguće je i da potiče od glagola lišbot, što znači ne raditi. Isti koren je i laševet, sedeti. Glagol mirovati takođe. Šabat ukazuje na mirovanje. Sada ljudi kažu, eto, Bog je rekao, dajte slavu onome koji je stvorio nebo, zemlju, more, izvore, vode. Kaže, to znači, šabat je u srcu ove, praznovanje šabata je u srcu ove zapovesti. Međutim, kako mi proslavimo Boga? Postali su ljudi tokom istorije koji su držali šabat. Koji danas drže. Držali šabat. Niko nije bio revniji u držanju šabata od fariseja. Pogledajte šta Bog kaže onima tog vremena koji su držali šabat na takav način. Znači, držanje šabata, vidjet ćemo, nije dovoljno da bi se mi, da bi mi slavili Boga. Knjiga proroka Isaije, prvo poglavlje, poznati stihovi. Bog kaže, vo ima gospodara svoga i magarac ima gazdu svoga, a narod moj mene ne poznaje. Kaže, što biste bili više bijeni kad se sve više otimate? Bog kaže, modrice od batina i bol koji prodire do srca jesu lek za lome. Međutim, postoje ljudi koji su zli, koji su zlikovci, koji su došli u stanje, kako to Isus kaže, hulena duha svetoga. Kada sveti duh s njima ne može da komunicira. Njih možete i da bijete, ne vredi. Njihov opis imate u otkrivenju kada se govori o onim sedam zala, čaša sedam zala izliva. Bog pušta najstrašnija zla na njih, a oni hule na Boga. Znači, postoje ljudi kojima čak ni batine, razumete, ovo ne pomažu. I kaže Bog, što biste više bili bijeni? Znači, došli su jedno zaista teško stanje, upražnjavajući greh. I Bog kaže, na mladine vaše i na praznike vaše mrzi duša svoja. I o mladinama i o šabatima i o sazivanju skupštine ne mogu podnositi bez zakonja i svetkovine. Zato kad širite ruke svoje, zaklanjam oči svoje od vas. I kad množite molitve, ne slušam, ruke su vaše pune krvi. Postoji su ljudi koji su revno držali šabat. Koji su označeni kao najveći bezakonici. Danas mnogi ljudi smatraju šabat. Ko ne drži šabat, taj neće biti spašen. To je centralna poruka i tako dalje. Ali patite šta Bog kaže. Vaše su ruke pune krvi. Da li ova poruka može da se uputi onima koji danas misle da drže šabat i da svetkuju šabat i da ga praznuju i da misle da je šabat u srcu prve anđelske vesti. A da su u stvari njihove ruke pune krvi. Hajde o tome da popričamo. Zašto je Bog stvorio ovaj svet? To je centralno pitanje, da bismo razumeli sva druga pitanja. Zašto je Bog uopšte se odlučio da stvara ovaj svet? Da li je Bog znao da će doći do pobune? I da će ljudi da učine najstrašnija zločina i tako dalje? Znao je, naravno. Pa zašto se onda odlučio da stvara svet? Zašto se odlučio da stvara ljudi? Pogledajte, Bog stvara ovaj svet. Bog stvara ptice, životinje, biljke, zvezde, galaksije. To je sve stvoreno zbog čoveka. Ne trebaju Bogu zvezde i galaksije. On je to stvorio zbog čoveka. On priprema ambijent. Pogledajte zašto je stvaran. I na kraju stvara čoveka. Kao dobar roditelj. Znate, kad roditelji čekaju bebu, onda pripreme dečju sobu, pa sve uredi i tako dalje. Tako Bog sprema. Međutim, Bog je znao da će on da se pobude. Bog je znao da će anđeli da se pobude. Da će jedan deo anđela da se pobude. Pazite, Bog je znao da ako dođe do pobune, jedini način da on spasi ljude jeste da se on žrtvuje za njih. Znači, Bog stvara ljude i anđele. On zna da će on da se pobune. On zna da će on morati da dođe na zemlju. Ajde, pre toga da kažemo, on zna da će morati da gleda 6000 godina najstrašnije zločine. Silovanje, ubistva, koncentracione logore, prodavanje droge deci i tako dalje, da ne nabrajam gadosti koje se rade u svetu.
Znači, on je znao da će to morati da gleda. Sve to. Mi malo ovo vidimo, pa nam je muka. A zamislite on koji sve vidi. On je znao da će morati da dođe, da će morati da bude ubijen. Da bi platio i da bi omogućio jednom delu svojih stvorenja koji ga hoće, da žive sa njim. Dakle, imamo situaciju da Bog sve to znao. Zašto je onda stvara? A vidite, Bog nam svojim... Bog nam daje primer. Kako on podređuje određene stvari onome što je uzvišeno i nebesko. Šta je najvrednije u svemiru? Najvrednije u svemiru je dobar čovjek. Dobro biće sa slobodnom voljom. Bog stvara čovjeka po svom obličju. I sve je stvoreno zbog dobrog čovjeka. Znači, Bog je spreman da se žrtvuje i da uloži takvu žrtvu. Zamislite kad bi vama neko ponudio takvu ponudu. Da možete da imate decu, svoju decu, pod uslovom da 6000 godina gledate kako se oni kolju i ubijaju i jedni drugima najstrašnije zločine čine, i da će ta deca vas na kraju da razapnu i da vas ubiju najtežom smrću. I pazite, razapinjanje na krstu, to uče studenti na ovim ateističkim medicinskim fakultetima, da je razapinjanje na krstu najteža smrt kojom čovjek može da umre. Znači, bit ćete umoreni najtežom smrću i tek onda na kraju istorije, posle 6000 godina, ćete moći kroz celu večnost da budete sa jednim delom svojih stvorenja, sa jednim delom svoje dece. To je uslov da imate decu. Da vidim koji bi čovjek danas pristao na takvu ponudu. Da po tim uslovima ima decu. A vidite, Bog je pristao. Bog je pristao. I sad pazite, zašto ovo govorim? Najveća vrednost u svemiru je dobar čovjek. Dobar čovjek. I Bog je ovaj svet stvorio zbog dobrih ljudi. I prva zapovest u Bibliji kaže, rađajte se i množite se. Stvarajte dobre ljude. Zašto Bog daje zakone preko Mojsija? Koja je funkcija tih zakona? Stvaranje dobrih ljudi. To je svrha tih zakona. Mi Boga proslavljamo tako što učestvujemo zajedno sa njim u stvaranju dobrih ljudi. Mi Boga proslavljamo tako što učestvujemo sa njim u stvaranju dobrih ljudi. To je proslavljanje Boga. Šabat je u funkciji, odnosno treba da bude u funkciji stvaranja dobrih ljudi. Jer šabat ukazuje na stvaranje, šabat ukazuje na stvoritelja. Ali šabat sam po sebi ne znači ništa ako čovjek nemoralno živi. Onda šabat postaje sablazan za ljude. I ljudi će kažu, vidi ovi razbojnici, ovi kriminalci kako žive. I oni tamo praznuju neki šabat, ne znam, tamo neke praznike, Pashu, ovo ono. Pa to su neki satanski praznici. Jer su oni satanisti, pa oni kako žive. I zato Bog kaže, imate u Starom Zavetu, imate i u Novom Zavetu, Isus kaže. Kaže, teško ono je preko koga dolazi sablazan. Bolje bi mu bilo da se nikad nije rodio. Bolje bi mu bilo da mu vežu kamen vodečke oko vrata i da ga bace u reku. Zašto? Zato što oni koji se izjašnjavaju da su religiozni, a ne moramo živi, oni su najgori od najgorih. Oni su mnogo gori nego ateisti. Vi u današnjem svetu veću štetu imate, i tokom istorije. Veću ste štetu imali od... Bog je veću štetu imao od ljudi koji su se izjašnjavali da su religiozni, a ne moramo živi, nego od ateista. Imate mnoge ateiste koji su moralni, koji ne znaju mnoge stvari, koji su otišli u ateizam kad su videli šta rade ovi koji se izjašnjavaju da su religiozni. Dobar čovek, stvaranje dobrih ljudi, je način kako mi proslavljamo Boga. Šta je evanđelje? Radosna vest. Zašto radosna vest? Koja je svrha te radosne vesti? Pa stvaranje dobrih ljudi. Da ljudima kažemo da postoji nada. Da ljudima kažemo da postoji bolji život. Da ljudima možemo da kažemo da postoji hajn, da postoji, da čovjek ima dva života, da postoji večni život. Da smrt nije kraj. Da postoji neko ko je na eksperimentalan način rešio problem smrti, a to je Isus Hristos pre 2000 godina. Slaviti Boga znači stvarati dobre ljude. Da li savremeni čovjek danas stvara dobre ljude? Nek svako sam sebe analizira. Da li su naše krvi, da li su naše ruke pune krvi? Savremeni roditelj, savremeni čovjek. Pazite, čovjek živi na tri nivoa. Individualnom, porodičnom i državnom. Mi se prvo kao individue osposobljamo u ovom životu, učimo od svojih roditelja, osposobljamo se, da sutra možemo na jednom višem nivou da funkcionišemo.
da možemo da se osposobimo da stvaramo dobre ljude, da budemo članovi porodice. Znate šta znači biti roditelj, biti odgovoran u porodici? To je velika odgovornost, ali jedan poseban način kako se mi približamo Bogu. Jer kroz porodicu mi stvaramo dobre ljude. Svaki roditelj koji, svako koji je roditelj jako dobro zna da najljepša stvar koja mu se desila u životu jeste njegovo dete. Ne postoji lepša stvar koja čovjeku može da se desi nego da ima svoje dete. To je nešto, to je jedan viši oblik približavanja Bogu. Ali da bi neko imao svoje dete, on mora da se osposobi za to. Jer ako on nije osposobljen za to, imati svoje dete nije samo fizički ga doneti na ovaj svet, nego izgraditi njegov karakter da bude po Božjem obličju. Biti čovek znači biti po Božjem obličju. Onaj ko nije po Božjem obličju, on nije čovek. On je monstrum, dinosaurus, zlikovac, čudovište ili postoje razni termini kako možemo da ih opišemo. Biti čovek znači biti po Božjem obličju. Nije dovoljno čovjek postane punoletan i uđe u zajednicu sa osobom suprotnog pora i dođe na svet dete. To nije dovoljno. Treba to dete da se oblikuje. Jer pazite, to dete možda postane prokletstvo. To dete može sutra dođe da vam psuje majku, da vas isteruje iz kuće, da vas bije. Ako u njemu ne razvijete Božji obličje, zato su roditelji najveći umetnici, naročito majke. Jer one oblikuju karakter deteta. Današnji umetnici, savremeni umetnici koji se veličaju, to nema veze s umetnošću. Slikarstvo, kiparstvo, arhitektura. Lako je napraviti zgradu, lako je napraviti vile, lako je napraviti avion. Nacrtati sliku. Aj napravi dobrog čoveka. Hajde, da vidimo gde su ti umetnici koji će da kažu ovo je moje delo. I da pokaže na svog sina ili na svoju ćerku. Da vidimo gde su ti umetnici. Nema ih. I sada pogledajte. Posledica odvajanja od Boga je smrt. Adam i Eva su se odvojili od Boga i idu u smrt. Pogledajte kako se danas savremeni čovjek odvaja od Boga i idu u smrt. Pogledajte koji su vodeći uzroci bolesti i smrti u savremenom svetu. Na prvom mestu nezdrava ishrana. Adam i Eva su takođe imali problema sa ishranom, kao što znate. Na drugom mestu, posle nezdrave ishrane, odnosno sačinjava prvi aspekt uzroka koji dovode do smrti čoveka, jeste neadekvatna fizička aktivnost. Na trećem mjestu pušenje, na četvrtom mjestu alkohol. Ova četiri uzroka, ili tri, nezdrava ishrana, neadekvatna fizička aktivnost, koji se obično tretiraju kao jedan, pušenje i alkohol, konzumiranje alkohola, čine negde skoro 90% uzroka svih savremenih bolesti i smrti. Hajde da analiziramo savremenog čoveka. Savremene vernike. Ljude koji kažu da su na Božoj strani. Analizirat ćemo čoveka na tri nivoa. Na onima koji ima živ. Na individualnom, na porodičnom i na državnom. Kako živi savremeni čovek? Bog je čoveka stvorio da živi u prirodi. Čovek je izabrao da živi u gradu. Bog je stvorio čoveka da će biti zdrav i mentalno i fizički ako radi u prirodi. Prizodi hranu. Zato Bog u Bibliji kaže svako da ima komad zemlje da ne osiromaši. Isus kaže, i u Bibliji piše na mnogim mestima, zašto dajete novac za ono što nije hrana? Kada čovek radi u prirodi, onda mu rade svi mišići. Razumete? To je najzdravija aktivnost za čoveka i najbolja aktivnost za čoveka. Kada čovek učestvuje sa Bogom u procesu stvaranja. Proizvodi hranu. Pazite, ne može biljka da izraste sama, možda izraste ako Bog učini, ali treba čovjek da uloži određeni trud. Međutim, pazite, danas proizvoditi hranu i živjeti u prirodi je nešto što se ismejava u ovome svetu. Oni koji žive u prirodi se nazivaju seljacima, primitivcima, glupacima. Znači sve ono što je moralno ispravno, Sotona ismejava. I savremeni čovjek je to prihvatio. I religiozni ljudi koji se izjašnjavaju su religiozni su to prihvatili. I dobiju u gradove. Nećemo mi da živimo u prirodi. Znači, mi da budemo seljaci, da nam se smeju. Pa šta kod uzmeš da radiš normalno, ima da ti se smeje. Mislim, ne možeš ti da izabereš nešto što je dobro, a da ti se ne smije. Isus kaže, svi koji hoće da žive pobožno, Isus u Bibliji piše,
Bog nadahnjuje svog proroka i kaže, svi koji hoće da žive pobožno Isu Hristu bit će gonjeni, kao što znate. I svi će narodi, kaže Isus, omrznuti na vas imena mojega rada. A i da on ovog čovjek bira da živi u gradu, neće da živi u prirodi kao što ga je Bog stvorio. I šta čovjek čini time? Tako čovjek sam sebe uništio. Neće da jede prirodnu hranu, nego jede rafinisane proizvode, ovo iz prodavnica, proizvode iz kojih su izvučeni svi hranjivi sastojci, a ubačena hemija da bi ti proizvodi mogli što duže da stoje na policama da se prodaju. Posljedica je, su razne bolesti. Razne bolesti. Nezdravo ishrana. Nema fizičke aktivnosti. Čovjek sam sebi oduzima život. Zapovest ne ubi, između ostalog, se odnosi i na samoubistvo. Ne samo da čovjek nema pravo da drugome, u originalu piše, ne počini zločin ubistva, znači ne ubi. Čovjek ima pravo da se u odbrani, pod određenim uslovima, da se brani time što će da ubije nekoga ko atakuje na njegov život. Zapovesti kaže ne počini zločin ubistva, međutim, to ubi, ne ubi, o tome bi mogli puno da pričamo, postoje različiti kada, postoje različite situacije, kada je čovjek pod, kada čovjek živi u jednom sistemu i kada je pod okupacijom, onda mora da sluša onoga i koji ga zlostavlja. Pošto nije teo da sluša Boga, onda Bog da opusti okupaciju i onda se čovjek dovodi u red na takav način. Dakle, čovjek na individualnom nivou u sebi oduzima život. Poleti na porodičnom nivou. On takav, duhovno nesposoban, ima neku religioznu formu, neku ljušturu, ili uopšte nema, ulazi u brak. Nesposoban. On nije sposoban da tu decu osposobljava i da u njima razvije Božje obručje. On svoju decu šalje ateistima na obrazovanje, u ateistički sistem obrazovanja, koji tu decu oblikuju po njihovom sistemu vrednosti. I ta deca postaju razbojnici, nemoralni ljudi. I onda Bog kaže. Pazite, ovaj svet, nakon pobune, mi vidimo da je ovo jedno ratno stanje, da se vrši atak na čoveka, da se čovek oduzme život. I odgovornost za sve u ovom svijetu snose muškarci, ne snose žene. I Bog kada u Bibliji govori, on se obraća muškarcima. Njegov narod je kao jedna ratna formacija u kojem postoje oni koji su komandanti u svojim ratnim formacijama, u osnovi ratnoj formaciji koja zove porodica, pa onda postoje desetnici, pedesetnici, stotnici, hiljadnici i tako dalje, kao što piše u Bibliji. Međutim, muškarac u savremenom svetu je postoji sfeminiziran, postoji nesposoban da bude muškarac, postoji nesposoban da bude komandant. Jel, pazite, u Bibliji, znate kako se kaže za muškarca koji je muž, koji je domaćin? Kaže se Baal. Baal znači gazda, vlasnik, gospodar. Neko kome je povereno da vlada, kao što je Bog vladar u pozitivnom smislu, da bude gospodar porodice, da brine o svojoj ženi, o svojoj deci. Savremeni muškarci su postali potpuno nesposobni. Oni su u stanju o sebi da brinu, a kao li brinu o svojim porodicama. Posljedice toga je ono što Bog kaže, u Bibliji kaže. Da žene moraju da preuzimaju stvar u svoje ruke. Da one glume muškarce. I da one rade muške poslove. I u Bibliji kaže Bog, znate te tekstove, kaže Bog, toliki je nemoral u njegovom narodu, kaže, žene sprovode silu nad narodom mojim, odnosno deca sprovode silu nad narodom mojim, a žene su im gospodare. Deca sprovode silu. Deca maltretiraju roditelje. Otac ne može da se suprostavi. Sad vidite. A žene preuzimaju stvar u komandu u kući jer mora neko da vodi kuću, pošto su muškarci postali nesposobni. Tako. A znate, kad žena treba da sada bude muškarac, to nije baš zahvalan posao. Ali pogledajte. Vi ovde imate. Deca sprovode silu na... Vi ovde imate, tačno vidite. Da ti religiozni ljudi koji su prihvatili određenu odgovornost, a žive nemoralno, prolivaju krv. Oni prolivaju krv svoje dece. Kakva je razlika između onog paganina od pre 3.500 godina koje je svoje dete slao i prinosio na žrtvu raznim bogovima, paganskim bogovima i klao, i ovoga dana što imate, kada ljudi svoju decu stave pred televizor da gledaju destruktivne programe, kada ljudi svoje dete dovedu u ateistički sistem obrazovanja da od njega naprave narkomana, ludaka, seksualnog manijaka itd.
Kakva je razlika? Pa nema razlike. Jedno i drugo je prolivanje krvi tog čoveka, tog deteta. Svim što je ovo još gore. Ovde se dete ne pita, ne zna, Bošci pre 3.500 godina kad su pali svoju decu. Tu decu niko nije pitao da li ona hoće da idu na klanje ili neće. A ova današnji neznabožci, jer neznabožac nije samo neko ko ne zna da Bog postoji, nego i neko ko ima površnu predstavu njemu, ko misli da služi pravom Bogu, a služi Sotoni. U savremenom neznabožačkom sistemu, svetskom neznabožačkom sistemu, vi imate da se deca uče da sama sebi oduzime život. Znači, nije potrebno da vi, da neznabožci nas ne kolju svoju decu na takav način. Nego uče tu decu da sama sebi oduzimaju život. Što je još gore. I vi imate prolivanje krvi. Kaže Bog, nemojte da mi izlazite sa vašim šabatima i sa vašim praznicima i sa vašim svetkovinama. Kad mi izađete na lice, ja zatvaram oči svoje, kaže Bog. I uši svoje, ne mogu da slušam vaše molitve, muka mi. Vi koljete svoju decu, vi uništavate svoje zdravlje, vi živite nepravi način života, jedete junk food, što bi rekli Amerikanci, đubre od hrane. Ne živite u prirodnom ambijentu, živite potpuno satanističkim načinom života i onda dođete, Bože, mi te slavimo, ti si naš Bog i tako dalje. Bog kaže, ja mislim da Bog nema reči. Ja mislim da je Bogu to teže nego da gleda konclogor. Jer u konclogoru se zna ko je ubica, ko je žrtva. A ovde ljudi totalno zabludi. Slave Boga, sami sebi oduzimaju život. Stvaranje dobrih ljudi. To je ono zbog čega je Bog stvorio čoveka. I tako mi Boga proslavljamo. Pogledajte vi današnje hrišćanske crkve. Pogledajte vi današnje stvaranje dobrih ljudi. Da li današnje hrišćanske crkve rastu? Ne rastu. Zašto? Pa zato što nema stvaranja dobrih ljudi. Zato što se ne ulaže u ljude. Zato što su hrišćani ušli u jednu formu i oni misle, mi smo spašeni, idemo na nebo. Otišli su u gradove da žive, ne samo hrišćani, generalno religijski ljudi. Ali evo živimo u hrišćanskom ambijentu, pa ja kažem hrišćani. Došli su žive u gradove, neprirodni način života, pustili su svoju decu da vaspitavaju ateisti, televizija, destruktivan program, kompjuterske igrice, satanističke. I oni su kao religijski. Ali, mi znamo, Bog je rekao to, to, i onda uzmu jednu zapovest i te se drže. Pa čekajte malo. Čekajte malo. Koja je svrha da mi držamo jednu zapovest, a ove drugi da kršimo? Zapovesti koje je Bog dao, i to Isus kaže, su u funkciji čoveka. Šabat je stvoren zbog čoveka, a ne čovjek zbog šabata. Razumete? Onda ajde da se obrezujemo. Znate vi od čega danas žene masovno umiru? Od raka grlića materice. To nema kod neobrazanih, kod žena čiji su muževi neobrazani. To nema. Pa ajde onda da se obrezujemo. Kažu ukinuto. Pa jedni kažu ukinuto ovo, drugi kažu ukinuto ovo, treći kažu ukinuto ovo. Nije ništa ukinuto. Nego je sve dato u funkciju stvaranja dobrih ljudi. I neobrezan čovjek, i čovjek koji ne drži šabat, ne praznuje ga, može da stvara dobre ljude. Ali neko koji praznuje šabat, on ima jedno bolje poznanje Boga. Oni koji zna šta znači hajim, on ima još bolje poznavanje i razumevanje šta je Bog hteo da kaže. Ali sve to treba da bude u funkciji stvaranja dobrih ljudi. Pitanje koje se postavlja, da li mi stvaramo dobre ljude? Odgovor na to pitanje je odgovor na pitanje da li mi slavimo Boga. I da li mi prihvatamo poruku prve anđelske veći koja kaže dajte slavu Gospodu koji je stvorio nebo i zemlju. Kako mi slavimo Gospoda? Tako što pevamo pesme. Pa lepo je da pevamo pesme. Ali ako mi prolivamo tuđu krv, ako mi uništavamo svoje zdravlje, ako se mi ponašamo destruktivno prema onome što je najvrednije u svemiru, a to su ljudi, pa s kojim pravom mi onda se molimo Bogu i pevamo pesme? Svrha molitve je da pozovemo Boga da nam pomogne u procesu stvaranja dobrih ljudi. Mi prvo treba sebe da stvaramo, sebe da izgrađujemo. To je svrha molitve. Ako mi ne učestvujemo u stvaranju dobrih ljudi, ako mi ne izgrađujemo prvo sebe, pa kad sebe osposobimo, činimo da drugi budu bolji, onda naša molitva nema smisla.
onda Bog ne sluša našu molitvu. Onda ćemo dobiti poruku koju Isus kaže, idite od mene vi koji činite bezakonje, nikad vas nisam poznao. Nikad. Znači, poruka prve anđelske vesti je, slavite Boga na način na koji On to odredi. A to je stvaranje dobrih ljudi. Pogledajte koliko je danas ljudi bolestni. Kome mi pomažemo? Kome savremeni čovjek pomaže? Religiozni ljudi. Oni se zavuku u svoje crkve, pevaju svoje pesme, imaju svoje obrede, ajmo kući. I posle svi živimo isti sekularan život koji i drugi ateisti. Samo što ovi kažu da ne veruju Boga, ovi kažu da veruju. A gde imate stvaranje dobrih ljudi? Gde? Gde imate jaku porodicu? Da su roditelji posvećeni svoje deci? Koliko sati dnevno ili minuta dnevno roditelji danas provode sa svojom decom? A koliko provode u ateističkom sistemu, u obrazovanju i u televiziju? I to je stvaranje dobrih ljudi. Da, da, ali mi našu decu dovedemo u crkvu. I deca ono sede u crkvi ko ona je na iglama, prevrću očima dosadno im. Ne, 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 samo ti tu odrobijaj to tvoje vreme, to je važno da ti odrobijaš tu i ti si ispunio svoju religijsnu obavezu. Ne! Ljudima treba da bude radost. Deci treba da bude radost da dođu u crkvu. A ne da ih vi motkom terate da ona dođu u crkvu. A znate kako, šta Bog nudi u svojoj paleti? Ali mi ne umemo da napravimo sto i da iznesemo to što Bog nudi. Jesmo lenji intelektualno, jesmo duhovno lenji. Jesmo religiju sveli na praznu formu. Nema stvaranja dobrih ljudi. Zato ljudi neće dolaze u crkvu. Dolaze samo stariji ljudi, je li tako, koji imaju jedno životno iskustvo, koji su prošli, koji znaju šta je dobro, šta nije. I ta deca koja će da strade u ovom životu, ako dožive neku starost, kad prođu godine, on će reći, pa jeste, bila je upravo ona moja baka. Sad ja kad sam ostario, shvatim, mislim ostario, godinom ostario. Pa današnje bake i deke su duhovno mlađi nego ova današnja omladina. Više na njih možete se pouzdati nego na omladinu. Ali kad oni dođu u te godine, starije godine, oni će kažu, pa jeste. Pravo su bili oni što su išli u crkvu. Bolje doći u crkvu nego gledati televizor. Kad dođe sav izmasakriran duhovno od silnih uživanja koja Sotona nudi u ovome svetu. Slaviti Boga znači učestvovati sa Bogom u stvaranju dobrih ljudi. Na prvom mestu raditi na sebi. Mi treba da budemo Božja slava u ovome svetu. Da ljudi kažu, vidi kako je dobar onaj čovjek. Pa da, on veruje u Boga. On ima svoje principe, on se drži Svetoga pisma i on tako živi. Tako mi slavimo Boga. A onda viši nivo. Da se mi toliko izgradimo da možemo da uđemo u zajednicu koja se zove porodica i da stvaramo nove ljude. Mi kao individue možemo da učinimo stvaranje novih ljudi tako što ćemo svojim životom da pokažemo na Boga i da ljudi dođu, da ljudi se takozvano, kako to Biblija kaže, da dođe do novorođenja, da se ljudi ponovo rode. To je takođe čin stvaranja novih ljudi, dobrih ljudi. Novorođenje. Možemo da stvaramo i nova bića. Naravno, Bog stvara kroz nas kada odlučimo da budemo roditelji. Na individualnom i na porodičnom nivou možemo da vidimo da u savremenom svetu ćete teško naći ljude koji su zaista zainteresovani da rade na sebi i da rade na stvaranju dobrih ljudi. Sve se svelo na neku praznu religijsku formu. Nema stvaranja novih ljudi. Jer da ima, crkve bi bile pune. Crkve bile pune. Crkve su sve praznije i praznije. Na državnom nivou neću ni da govorim, jer državu kontroliše, znate ko kontroliše. Znači, ja ću o tome govoriti u večerašnjem predavanju ko kontroliše države i kako se ispunjava ono proročanstvo. Odnosno, nije to proročanstvo, to je izjava koja postoji i stanje koje postoji već 6000 godina. Isus je rekao da je knez ovoga sveta Sotona. I ja ću u ovom drugom predavanju govoriti o tome kako Sotona vlada ovim svetom. Vidjet ćemo kako on to kontroliše. Međutim, on može da kontroliše vladare država, ali on ne može da kontroliše nas kao pojedince. On ne može da kontroliše naše porodice, ako smo mi dovoljno pametni. Znači, mi smo ti koji vučemo prvi potez. Mi smo ti koji smo u prednosti.
I nama je sve dato da mi pobedimo. Znači, Sotona i oni koji njega slede ne mogu nam ništa. Jer mi imamo hajm, mi imamo dva života. Pazite. Sotona nas može da pobedi samo ako nas nagovori da se mi odvojimo od Boga. On neće ići na to da nas odmah ubije. Ako smo mi uporni da budemo na Božoj strani. Jer on će tako da izgubi. Razumete? Sotona nije cilj da ubije čoveka. U tom smislu. Da mu ubije telo. Nego da mu ubije, kako Isus kaže, da mu ubije dušu. Da ga odvoji od Boga. Znači, mi možemo da budemo pobednici. I zato Isus u knjizi Otkrivenja 7 puta kaže, koji pobedi? Dobit će haljine bele, neću izbrisati njegove ime. I da ćemo sedne u crkvi moje, da bude stup u crkvi moje, i tako dalje, i tako dalje. 7 puta Bog kaže koji pobedi. Šta znači pobediti? Biti na Božoj strani. Biti na Božoj strani. Znači, mi imamo život, mi imamo hajm, mi imamo dva života koje nam Bog nudi. Ovaj prvi život možemo i da izgubimo. Ali onaj koji nas je jednom stvorio, on može ponovno da stvori. I Isus Hristus je vaskrsenjem pred 2000 godina na eksperimentalan način pokazao da je on davalac života. Da on ima ključeve od groba i od smrti. Jer on je stvoritelj. I mi ako smo razumni, mi bismo trebali da prihvatimo taj poziv kada Bog kaže slavite Boga. Da proslavimo Boga svojim životom. Bog u drugoj i trećoj vesti kaže pade Vavilon. Bog objavlja da će da uništi Sotonin sistem religioznosti nove planete. Da će Bog da razori ovu destrukciju, ovaj kancer koji se širi po celoj planeti. Znači, taj Vavilon koji predstavlja Sotonsko carstvo na planeti Zemlji, sistem uništenja čoveka na planeti Zemlji, duhovno uništenje čoveka, to će biti razvaljeno. I to je smrtna presuda koju je Bog objavio. I u trećoj poruci anđeo kaže da oni koji budu odbili da razvijaju Božje obličje u sebi, oni koji se poklone Sotoni, koji se poklone institucijama koje Sotona bude napravio na ovoj zemlji, koje je napravio, koje će još više da učesti, da će oni dobiti po delima svojim. Znači, dobit će po delima. Njihovi gresi neće biti pokriveni, nego će da odgovaraju za to što su činili. Po delima svojim. To imate i u starom zavetu. Oko za oko, zub za zub. Je li to pošteno? Hrvast, jesi ti napravio ovu štetu? Treba adekvatno da budeš kažen. Znači, adekvatno da budeš kažen. Proporcionalno onome šta si učinio, treba da budeš kažen. I to je pošteno. To je pošteno. Postoje gresi za koje Bog odredio i smrtnu kaznu. To je, znate, u Bibliji postoje različite vrste kažnjavanja. Postoje novčana kažnjavanja, postoji šibanje. Znate, nekome su batine potrebne da se dovede u red. A nekad, kada čovjek dođe u takvo stanje, pobune protiv Boga, onda nastupa smrtna kazna. U Bibliji piše da niko ne može da bude osuđen na smrtnu kaznu bez dvojice svedoka. I pre nego što Bog bude došao da sudi ovoj planeti, pre nego što bude došao da pogubi neznabožce, kako piše, koji zemlju pogubiše, Bog će poslati dva svedoka, o tome imamo takođe. I ovde se govori takođe da oni koji budu prihvatili da stanu na stranu Sotone, oni će biti žigosani. I vi znate kako se žigoše stoka. Postoji žig, obično se postoji one usijano gvožđe sa nekim oznakom, pa se stavi životinje, onda se ispeče, onda ostane taj ožiljak. I ovde imamo različite interpretacije šta je žig zveri. Pazite, ljudi koji prihvate sotonski koncept, ljudi koji prihvate destrukciju, ljudi koji prihvate razne oblike drogiranja koje se nudi u ovome svetu, znate, osoba, znate kako razmišlja jedan narkoman? On će zbog doze narkotika sve da uradi. On će i da ubije i oca i majku, i da ukrade, i da slaže. To su nepouzdani ljudi. Tako da, čovek koji stane na stranu Sotone, onaj koji odbaci Boga, on će dopustiti i da ga žigošu, i da mu stavljaju čipove, i ovo, i razne stvari će dopustiti da rade. Vi danas imate na delu sprovođenje proročanstva koje kaže da oni koji ne budu imali žig neće moći da kupe ni da prodaju. U prevodu, oni koji prihvate sotonski koncept, oni neće moći da kupe ni da prodaju. I evo pogledajte kako to u praksi izgleda. Vi danas imate da zemlju u kojoj živimo je prihvatila, to je jedan od uslova ulaska u jednu međunarodnu zajednicu, prihvatila je, to je
uslov bio da se uvedu nova dokumenta, znači pasoš obavezno, lične karte koliko mi je poznato ne sve, ali svi pasoši moraju da imaju čip. Lične karte još uvijek ne moraju, ali pazite, sve zemlje u Europskoj uniji imaju čipovane pasoše. Kakav je to čip? To je takozvani RFID ili Radio Frequency Identity. Znači, pomoću tog čipa koji imate u vašem pasošu, vi možete da budete locirani bez obzira gde se nalazite na planeti Zemlji. Znači, i oni tačno mogu na svom kompjuteru da vide gde ste vi i da mu na ekranu se pojave svi vaši podaci koje oni upisuju o vama, šta ste radili. Oni preko bankovnih kartica kojima vi sve kupujete, oni tačno imaju šta ste kupili, gde ste kupili, od čega ste bolovali. Imaju potpuno arhivu o vama, sve. Nije sad toliko bitno što oni o vama sve znaju. Ali bitno je da mogu da vas ucenjuju. Ali mogu da vas ucenjuju sa takvim dokumentima, jedino ako ste u sistemu. Ako prihvatite sotonski sistem, ali ako vi slavite Boga, ako vi živite na Božji način, onda ne mogu ništa. Ako vi živite u prirodi, imate komad zemlje, znate da proizvodite hranu, imate izvor vode, imate malo šume, imate ogrev, ne zavisite od tega peći. I nije vam televizija najvažnija stvar u životu, nego ljudi. Znate šta ima znači imati prijatelja? Imati brata, imati sina, ćerku, oca, majku. To je najveće bogatstvo. I za Boga je i za razumnog čoveka. Onda vama ništa ne znači to da li će oni da čipuju pasoše ili neće. Neće da čipuju pasoše. Šta me briga što će onda čipuje pasoše? Nek čipuje. Čipovani pasoši su potrebni za onu populaciju koja prihvati satanski sistem. Jer će sa njima lakše da se manipuliše na takav način. Ali nemoš samo da se manipuliše. Kad ja živim u prirodnom ambijentu. Kad ja imam svoju hranu. Kad ja imam svoju vodu. Isus kaže, hleb naš potrebni dan je danas. Ne trebaju nama carske trpeze. U Bibliji kaže, pazi dobro kad sedeš sa carom da jedeš. Ja parafraziram tekst iz Biblije. Jer na carskoj trpezi svašta ima. Kada su Danilu i onim mladim jevrijima u Varlonu nudili carsku trpezu, šta su oni rekli? Kaže, hvala lepo, neću mi to da jedem. Daj ti nama da jedemo, šta su oni rekli? U našem prevodu piše varivo. U hebrejskom ne piše tako. Oni su tražili zera, oni su tražili semenke. Oni su tražili ono što je Bog u početku stvorio, plodove. Daj nam zera. Daj nam prvostepenu hranu. Drveće koje nosi seme. Bilje koje nosi seme. Oni su zera. Oni su kaže, dajte nama vodu i zera. I seme. Plodove. Prvostepenu hranu. To ti nama daje. A to car što jede te stvari, to mi nećemo dati. Znači, žig zveri je prihvatanje satanskog koncepta. To je žig zveri. A da li će taj prihvatanje satanskog koncepta, kad vi prihvatite satanski koncept, da li će oni vama da stavljaju žig na čelo ili na ruku, ili će da daju pasoše, ili će da vas žigošu ono ko što se stoka žigoše. To je sad totalno nebitno. Razumete? Kad neko izabere da bude narkoman, kad neko izabere da bude rob, znate šta kažu robovi? Šta kažu ljudi koji pripadaju satanski koncept? Daj nam da jedemo i bit ćemo tvoji robovi. Daj samo da jedemo i bit ćemo tvoji robovi. A čovjek koji je slobodan, on može i da praznuje šabat, on može i da vaspitava svoju decu, on može i da čuva svoje zdravlje. Čovjek koji nije slobodan ne može. Čovjek koji pripadaju satanski sistem, ko prihvati satanski sistem ima da jede ono što mu se iznese. Nećeš da jedeš. Nećeš ništa ni da jedeš. Ovdje ima samo junk food, smeće. Nećeš. To ti je carska hrana, to car jede. Onaj koji je slobodan, on može da vaspitava decu kako on hoće. Onaj koji je neslobodan, koji mora da radi tri posla dnevno, on mora svoje dete da pusti u autistički sistem obrazovanja. I proliva krv svoje dece. Zato, kad pogledate kroz istoriju kad pogledate, kako je Boži narod sačuvao svoj identitet? Kako? Gde god su došli. I zašto danas postoji najveća mržnja prema Jevrejima? Gde god su došli, oni su imali svoje škole. Oni su imali svoj način života, oni su imali svoju kuhinju.
Pogledajte danas da bi nešto bilo jevrijska zajednica. Mora da ima svoju školu, mora da ima svoju kuhinju. I još neke druge stvari. Hram može da ima i ne mora da ima sinagogu ili da ima. Ali mora da ima školu i mora da ima kuhinju. Zašto? Škola je bitna zbog duhovnog zdravlja, a kuhinja je zbog fizičkog zdravlja. Zašto fizičko i duhovno zdravlje? Pa zato što je u funkciji stvaranja čoveka. Ako mi nemamo svoju školu, ako naše porodice nisu naša škola, gde mi vaspitamo decu, ako se mi ne udružujemo naše porodice, u stvaranju dobrih ljudi, da ćemo loše da prođemo. Slaviti Boga znači biti na njegovoj strani. Što znači učestvovati sa njim u procesu stvaranja dobrih ljudi. Oni koji to ne prihvate i prihvate jedan drugi koncept, oni će se biti nazvani Vavilonjani i oni će biti žigosani. Kako će se otim na njih da žigoše, šta će od njih da radi, hoće od njih, kako kaže naš narod, da pravi pitu. Znate, kad vi njemu dođete u ruke, onda od vas radi šta on hoće. I sad mi da ovde raspravljamo da li će žigosanje da bude pod ruku ili ovo. To je... Tu raspravu mogu da vode oni koji su stali na satanski koncept. Prihvatili satanski koncept. Oni koji žive Božji način života, njih ne interesuje živ. Da pazite, vidite šta kaže poruka. Ko prihvati da bude žigosan, on će biti kažen. On će biti osuđen od strane tvorca. Znači, mi možemo da prihvatimo, a možemo da ne prihvatimo. Znači, nama se nudi opcija da ne prihvatimo. Nama se nudi opcija da stanemo na Božju stranu. Sad, da li ćemo mi da prihvatimo? Mi prvo na individualnom nivou odlučujemo da ćemo prihvatiti, pa na porodičnom, pa onda u okviru zajednice. Možemo da budemo... Crkva je jedna šira zajednica, viša šira zajednica nego što je porodica. Lokalna crkva. I ta crkva bi trebala da se širi, da se umnožava sa dobrim ljudima. Ali kako da se umnožava s dobrim ljudima ako mi nismo dobri? Samo ako smo mi dobri, i ako mi slavimo Boga svojim životima, onda ćemo mi da privučemo drugi ljude pa da oni kažu, ej, mi hoćemo tako, vidiš što je ovo dobro. I ono što Bog nudi je zaista najbolje. Mogli bi o ovome još puno da se priča, ali ovo je generalna poruka koju sam želeo da kažem, vezano za takozvanu trostruku anđelsku vest. Dakle, u ovom drugom predavanju ja ću govoriti o tome kako Sotona vlada ovim svetom, kako se uspostavlja satanistički koncept na jednom višem nivou, kako se ispunjavaju. Šta doslovno znači ono što Isus kaže da je Sotona knez ovoga sveta, on je vladao u njegovo vreme i sada, privremeno, nakon njegova vladavina je privremena, naravno. Inače, o svemu ove što sam govorio, postoji literatura i video materijali o kojima, koji ćete moći da nabavite i da se informišete. Eto, ja vam se zahvaljujem na pažnji.